nama je jedna bušilica koja je ispravna, ali ima, vidjet ćemo šta je kvar. Probat ćemo je, vidimo samo kako radi. Evo je ovako, znači vidimo. Radi, ali je prilično bučna i znači vidimo da se ovaj deo jako klima. To ćemo sada probati da popravimo. Odbili smo sve šrafiće i sada ćemo polako otvoriti ovu našu bušilicu. Ovako, pažljivo. Znači, kao što vidimo, evo ga, taj deo reduktora ovdje koji se klima, znači on vidimo šta radi, klima celu ovu glavu, tu je problem i izvadit ćemo reduktor i sve. I kako se vadi ovaj reduktor, znači kompletno stator i sve se izdigne malo, da, ovako, sad ćemo da izvedimo ovaj deo. Sve polako, evo ga, ovaj deo smo izvedeli, sad izvedimo još malo, evo ga, ovaj deo smo izvedeli, kuglica unutra, vidimo da je ova čaura skroz propala i kada ovaj naš ulazi, on jednostavno klima se skroz i to je problem, vidimo, treba nam nova čaura ili nova ovaj deo koji mislim da može da se izvedi, ali vidjet ćemo posle. Kuglicu čuvajte, ona služi za da radi čekić i da isključimo ili uključimo čekić pomoću ovoga koji, vidite, ima ovdje ruku za kuglicu. Znači, kuglica ili uđe ovdje i pušta glavu da ide napred-nazad, ili kuglica recimo stoji ovako i samo se vrti, a ne može glava da radi napred-nazad. Ono što možemo da vidimo kod ove čaure, znači ili mesing negdje je propao, ništa nismo mogli da nađemo takvu čauru, a radi se o veoma jeftinoj bušilici, tako da ne vredi ulagati u neke njene delove. Zbog toga ćemo samo da izvadimo ovu unutrašnji deo od ovoga ležaja, koji je iste kao i naša čaura, što možemo vidjeti da potpuno paše. Čaura može da koristi i ide. Nije mesingana, ali služit će jedno vreme, pošto je u pitanju bušilica sa malom vrednošću, jel? Ovdje. Dobili smo ono što nama treba, to je ova čaura. Stegu. I izbušiti. Evo, sada smo ovdje stavili čauru, još da je nabijemo. Čaura je namijena. Evo, sada ćemo vratiti
Ovaj naš reduktor popravljen je, sa novom čaurom. Znači, polako ćemo izdići ovo. Tako. Ovaj dio, kuglicu. Kuglicu unutra. Sve polako nazad vraćamo. Pre zatvaranja ćemo dodati masti ovdje, tovad, koja služi da podmaže ove naše zupčanike, da se manje čuju. Svuda ćemo staviti masti, krenut ćemo. Znači stavimo masti. Ovdje. Tako. Još ćemo malo krenuti. I ovdje. Kada smo stavili masti, sada možemo da zatvorimo ovu našu mašinu. To nam više ne treba. Evo poklopac, polako, pažljivo. Zavrnemo ove naše šrafove. Evo, sklopili smo je. Sad ćemo da probamo da vidimo da li rade. Evo je. Mnogo bolje čuje. I vidimo da sad više se ova glava ne drma.